Ljudi, jučer sam bukvalno dobio pen. Mi neko objasni. Hladno sam dobio pen. Znači, bukvalno, ne znam, znači, otvorio sam. Mega box, bilo je 7 itema. Ovaj mega box. Na 45. tajru, znači, otvorio. Rekoh da li je ovo moguće. Ja sam pomislio da će biti 2 brawlera. Međutim, prvi je bio gadget za Shelly. Također, pošto sam imao i dovoljno coinsa, kupio sam i ovaj drugi gadget. Dobio sam ovaj mega box, a ovaj sam kupio. I onda, taj zadnji item je bio pen. Ne mogu da verujem. Znači, rekoh vrišto, znači, vrišto sam strašno, strašno, znači, okej, okay, ovdje imamo Leona, imamo ovu likušu, da bi sam, znači, tenci, neko ne bi, ne mogu da verujem. Okej, okay, fino. Ne. Dobro, fino. Ne. Ne, malo se počuti, izvinite. Okej, okay, dobro, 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 ja ih heal, dobro mi dođe. Ne, ne, umro, umro. Ne, ne, ovo će biti loše. Ti nemoj, ne vidimo. Pa Lara, zašto ne reaguješ? Jajde, pucaj! 20, jel te jasno. 20. Dobro. Ovdje je Barley. Ovdje je negdje Barley, znam. Dobro. Sad. To! To! Sad mi imamo šansu! I dobro. Dobro. A sada je sve odlično! Ok, dobro. Dobro je! Dobro je tu. Tu je Bull! Tako, dobro. Ok, nema šanse sad umrem. Eto. Znači, to, znači, pobedili smo. 4. rank. Venture Games. Ok, ajmo da imamo dalje. Imamo neki quest za 500. A, imamo s drugim braverom. Znači, ljudi, nastavljamo. Imamo za Barleya, ali nemamo primjer. O, lupamo, bravolu. Mi lupamo, nemamo tom eventu. Naprimjer, mi bi igrali, rešili taj quest. Također, možda bi ovaj epizod sa, ako bi svo igrali, vrijeme se pen. Da bi rešili, to jest ne da bi rešili bi quest, naravno. Ali, da je doguramo do ranka, još. Ali dobro, ja vidim, nemamo takav quest. Što se tako slabi? Baš je zanimljivo. Okay. Dobro, ovdje su. Sve je jasno, nema šta nije jasno. Dobro, jaj. Znači, ljudi! Okej. Dobro, sad, ne! Sad ako ja umrem, teško nam. Dobro. Tu se svotro, ja ne mogu da vrlo. Ne, ovdje je napred Rosa. Dobro, ne, ubi ga, to! Gdje? Dobro. Uvodimo, ne smijem da umrem. To će biti malo teško. Nisam i rekao da umre. O, dobro, može zapravo.
Dobro. Nekako smo pobedili. Rank 5. Odlično. Vidimo, dobili smo 100. Boga me fina. Okej, znači dobili smo svoj 100. I čak je to dovoljno. Da, ključimo i Brawl Box. Pa jeste, sad ćemo tu dobiti spajka, daj mi je ono. Zajem se tu u jednom običnom Brawl Boxu. I uključe sam dobio PM. Oko 8-9 sati. I bukvalno se desio. Sjena maj tjeva dobio, ono ja brišti mogli, znači, ne znam kako da nalazi se. Okej, okay, imamo ovu kola, tu nešto timo. Vidimo, okej, dobro, ništa. Nije nikakav problem. Također mislim da za vikend ili u petak dolazi novi update. Tako da... Dobro, fino. Dobro. Imamo 7. Imamo 8. Dobro. Ovdje tako, fino, kakav su i tim. Odlično. Beži! Ne! Dobro. Nećeš. Znaš li što je dobro kod PM? Ona ima veliki broj health-a i brzo je se punio. Znači, to je dobro kod PM. Za mene makar. Znači, gizadjaj kolet. Ne, možemo da umremo. Ali dobro, ne. Ovo je nam malo health. Nećeš. Dobro, beži. Beži, ne! Umro! O, kakav napad game! Nemojte. Šta reće kuju? Šta razimaju? Dobro. Super. Dobro. Ne. Nemoj da nam umru u zadnji sekundi. Dobro. Oj, mi je dosta napad game. Rešim requesti. Zamislite da dobijemo grabera. Ja ću da vrištim, znači. Da vrištim, tako da ona, sigurno sam. 100% sam sigurno da rečem. Dobiti grabera. Ko zna, možda ga dobijemo. Mada ne verujem. Da. Nismo dobili apsolutno ništa. Okej. Ajmo u hot zone. Tako da, ono, znate, hot zone. Dobro, imamo tu. Okej, tu nam je odmah ovaj... Da popunimo zonu. Kako se zove, zaboravio. Problem rešen. Nije problem rešen do kraja. Okej, fini. Ma oni imaju nula! Lagi. Ja ću da je branim. Dobro. Dobro, uzimaju malo. Ne, ja ću da umrem. Ode ću ja da umrem. Ode meni kraj. Umre i Gail. Ali ova Jackie je ovdje sasvim dobro. Ok, sad. Bravo. Malo ovako. I sad su gotovi, znači nema. Dobro. Odlično. Dobro. Također ne smijem da izvedemo jedan iza drugog. I zbog Penny i zbog Jessie. Zato što oni koji je iza Penny deluje puno više damage-a. Duplo više damage-a zapravo. Tako da, ono, znate. Warwick zde! Koji brother on ima? Nažalost, ne mogu ti. Dark Mother! Sve kako je ovdje, ja imam sender. Requestove. Voljek!
Što su mi poslali taj request od 100 miliona godina. Okej. Okay. Kako ćemo se snaziti vam u ovom rundi? Ja ne znam. Tako, tako. Ajde, ajde, saznaj. Odlično. Okej. Dobro. Pitao je urešte heal, a ne mene. Kaj se me ubi. Okej, dobro. O, Penny. A dobro, ne. Sigurna. Šta? Tu. Budi tu. A vidi! Sad ja ovdje moram da stojim. 9. Dobro. Sad odmah. Napadaj. Odlično. Da znam da si tu, ne brini se. Ne, oni su baš jaki, ali. Ne znam, plazma. Ne. Zini, za neko ne znam, plazma. Dobro, eto, pobedili nekako. I zahvaljujući meni, naravno, ja sam star player. Okej, i ot. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio, obavezno stavite like i subscribe. I također, uskoro dolazimo do ends. Tako da, možda u petak bude klip kako igramo sa ends. Ko zna, možda sutra. Dajem tih, koliko mi fali, 250 trofeja, nešto manje, ne znam ja. Uglavnom, pozdrav.